Ja zaista nemam čega da se bojim. Ja se ne bojim presude, ja jedino u životu čega se bojim, to su ptice, imam fobiju i iza toga stojim i debljanjam, tako da evo, linija pokazuje da ipak nisam da sam ipak još uvijek za modne piste, naravno moram malo da se nasmijem. Mi ulazimo u Palaču pravde sa srcem, dušom i istinom. Pišem autobiografiju, zvaće se Ja nomad ili Nomad ja. Zašto nomad? Pa ljudi i tako su kao ovce, pa tamo malo neka googlaju ko su bili nomadi i kakvi su način života vodili.